Ćao ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal i kao što vidite... Ne, ne želim ovo što te predstavim. Ajde, miris, ajde. I za danas sam vam spremila Whisper Challenge, mislila sam da ga snimim sa Vladimirom, ali očigledno nije zaslužio da bude u mom videu. Tako da će danas sama sa on snimim Whisper Challenge. Danas snimamo Whisper Challenge na mom kanalu i snimili smo jedan vrlo, vrlo zanimljiv challenge na njegovom kanalu. Imaćete link dole u opisu. Pa ovo obavezno pogledajte. Moramo krenuti. Što se mene tiče, ja znam kako si... Imaš neke želje, čestitke, pozdrave. Ne, sam da puštamo moje muziku. Ajde, dobro. A, jesi objasnila? A, valjda su igra... Whisper Challenge. Igra Whisper Challenge, da. Ajde! Stativ! Da! 1-0. Sad treba ti meni. Stigla ti poruka! Ma nemoj! Ajde, daj. Sad treba ti meni da govori. Stigla ti poruke! Stigla ti poruka! Tender. Činčila. Šnicla. Činčila. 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 Činčila? Da. Je li to bila? Da, šnicla. Činčila. Keglević. Karlito. Aj, ponovo, molim te. Carlito. Reflektor. Carlito. Pa lepo reci. Lepo ti govorim. Carlito. Korektor. Carlito. Carlito. Eto, viš da znaš. Hati šerif. Šta? Ja sam razumeo nešto. Hati šerif. A je malo lepše. Hati šerif. Paradajz. Ovo je gore od Kjeglevića. Hati šerif. Artičoka. Hati šerif. Hati šerif. Artičoka, da. Nije artičoka, nije. Ajde. A koliko sam 10 puta da ti ponovim? Dobro, predajem se, šta je bilo? Hati šerif. Ne znam šta je to. Hula hopke. Hula hopke. Mislim da se tako kaže. Hula hopke. Hula hopke? Da. A? Čekaj, šta si rekla? Ili jesu hula hopke? Hula hopke. Hula hopke. A to je to. A to je to. Koliko je 4, 1? 5, 2. 5, 2? Sigurno da je 5. Ili je 4. Gotovo. Ti si pobedila. Sigurno da je 5, 2. Nešto to ne valja. I to bi bilo sve za ovaj video. Nadam se da vam se svidio. Sigurno je. Kao Vladi. Vlade naučio novu reč. Link od kanala gde smo snimili drugi video, odnosno Vladinog kanala, imat ćete u... Gde sam ja pobedio, nije kao zašto je moj kanal, ali stavno se ja pobedio. I nije kao što je moj kanal, da sam ja pobedio, ali... Ja sam još radio Whisper Challenge i ti pobediš mene. Vidiš? Živote, lutalica. Tako da, lajkujte, šerite i komentarišite, ljubim vas puno, vidimo se uskoro, ćao!